Može zvezda, da stoji. Sina! Čitaj, nemoj sebi. Boža Jones, dragi zadrugari, bilo mi je čast i zadovoljstvo što smo... Nemoj da mu čitaš. Pa, brate, zato što... Što smo... Što je piše ovde, brate? Družili. Što smo se družili. Miljana, mnogo ćeš mi nedostajati. Drži se, budi jaka, volite tvoj Boža zauvek. Neke ptice nikad ne polete, ceo život čekaju na to. I ja tako čekam tvoju ljubav, čekam, ali mi nije suđeno. Miljana, ti si vođa, vidimo se na polju. Gde je Miljana? Gde je Miljana? Gde je ona? Evo je, Miljana, jebi malo. Hvala svima, vidimo se kasnije. Pričat ćemo, umetnica mora biti zdrava. Hvala, sastanak je završen. Bravo, Miljana! Umetnica mora biti... Hvala Božo! Hvala Božo! Ajmo, ajmo, ajmo! Congratulations! Hvala! Čestitam! Izbori su naši! Šta ti je? Spremaj se Marinkoviću za podelu budžeta! Hvala! Takođe, Marinković.